drugari, ćao, imamo opet neku priču za vas. Mislim da će da vam se svidi. Ovako, da se kornjača i orao. Znate malu kornjaču i velikog orla? Jednom davno bio jedan orao i kornjačica. I oni su bili dobri drugari i rekla kornjačica orao: daj, stari druže, da me naučiš da letim, pa da letimo oko cele zemlje i stižemo zajedno. I onda lepo je rekao orao: nemoj kornjačo, ti nisi za ovo rođena. Ja sam, ti imaš štit, da se štitiš, ja imam krila da letim. Takve su naše sudbine. A kornjača je rekla: hoću i ja da letim, naučit ćeš me ti vrlo brzo. A orao nije mogao više da sluša i rekao je: dobro, sama si to tela, ako pogineš ti si kriva. I onda je uzeo sa svojim nogicama i uhvatio je i otišao na veliku visinu, pustio je i ona je pala na stene i smrskala se. Ovoj basni je poanta. Uvijek treba poslušati starije od sebe i nikad ne slušati manje od sebe. Stariji znaju više i oni su pametniji. I prošli put, recite ovo, prošli put sam bio pogrešio. Ovako, www.vukadnjegovepriče.com. Vidimo se. Ćao, ćao. Vidimo se, društvo. I vidit ćemo se sutra uveče. Važi? Sutra uveče ćemo opet da se vidimo. Važi, drugari? Da. Još malo pa ću da nastavim.